40 dana do nove godine i otprilike toliko dana da još ponešto zasadimo. Šta bismo mogli u ovom periodu godine, ko bolje zna od Dragane Tucović-Baranac. Mnogo hvala, dobar dan. Jesmo li zakasnili za sve ili ima još nade za nečim živim u našim prostorima? Ne, nismo zakasnili. Nismo nikako zakasnili, još uvijek može da se sadi drveće šiblje. Znate šta, kako je tehnologija napredovala, sad se sve to prodaje u kontejnerima. To znači onaj džak dole koji se zajedno s tim džakom se sade i tako dalje. Tako da time se uopšte produžilo vreme sadnje. Međutim, jesenja sadnja i tekako treba iskoristiti je mnogo bolje od prolećne, jer nikad ne znamo šta će proleće da nam priredi, da li će brzo da krene vegetacija ili neće. I često je to vrlo mali period. Sada, dok zemlja nije smrzla, ja sam dolazeći ovim subotama, kao redovan vaš gost, ispričala o sadnji uglavnom svega, drveće, šiblje, cveće i ruža smo imali, a ostalo mi je nešto što je vrlo, vrlo često primenjivo u sadnji, a to su žive ograde. I sad ću iskoristiti pre nego što nešto kažemo o božićnoj begoni, da kažem kako se sadi žive ograde. Mi uopšte pomislimo na živo ograde. Čim kažemo žive ograde, uvek mislimo na onaj ligustrum, na ono ili buk, znači ili šimši, to su one provolinijske i tako dalje. Ajde sad o njima nešto da kažemo. One su, baš te žive ograde su se još prvi put javile u Rimu, zvali su se topijarije rimske. Onda... Već moći lepo. Da, da. Jer se od njih oblikovali su se životinje i tako dalje. Onda u renesansi dobijaju poseban značaj i u baroknoj francuskoj su zaista bile izuzetno primenjene. E sada, skoro da ne postoji privatno dvorište, pa čak i neke rondele, pogotovo kad je cveće, kad se ruže u pitanju, koje nisu okružene živom ogradom. Da kažemo sada ovo što mi zovemo, odnosno što je narodu nekako najprijemče kad kaže živa ograda, kako se ona sadi i šta uraditi ukoliko ona dole prazni, što se često dešava, pa mogu da prođu životinje kroz nju, a gore je gusto. E to je znači od nepravilnog održavanja. Odmah da kažem, sadnja, uopšte izgradnja jedne zelene površine je jedna priča i ona je ozbiljna od projektovanja do izvođenja, ali održavanje je čini se još duplo važnije posle toga. Znači, ako to ne održavate onako kako treba, kao da niste ništa ni uradili. E, zato. Ako hoćete da sadite ovu živu ogradu, onda pravite kanaliće. Znači, kanaliće na rastojanju od 30 cm. Najbolje je da budu tri. Paralelna? Da, tri paralelna. Znači, na 30 cm jedan od drugog, a biljke od biljke oko 20 cm. Ne zaboravite, kada to posadite, kada ih posadite, kada ih sada orežete na 15 cm, ne više i ne manje, 10-15, svaki onaj, da kažem, orezani deo je nova biljka. Znači, možete ga zabositi tamo gde vam je, gde nemate. To je vrlo bitno da znate, da ne morate da kupujete toliko. I što se dešava? Kad se tako radikalno oreže, vi imate u proleće podjednako ona počinje da rasi i tako je stalno orežujete, poraste određenu visinu, vi je orežete i tako polako dok ona ne poraste kompaktna i tako. Ono što je isto važno, ono u profilu mora da liče na trapez. Znači i donje biljke moraju da dobiju svetlost. Znači gore je uža, dole je šira. Je li tako? Kad imate staru živu ogradu gde sad mogu kućići da se provuku dole, gore je ono u redu, ali nije dole u redu, slobodno, ali evo odgovorno kažem, orežite potpuno do dna, do tih, kao što rekoh, 15 cm i formirajte ponovo. I odakle će da izađu izdanci i ponovo ćete dobiti baš takvu živu ogradu kako hoćete. I koliko je vremena potrebno da se zaštitimo od radoznalih pogleda, dakle da taj nivo žive ograde bude u nivou ljudskih očiju? Ligustrum brzo raste, za razliku od šimšira ili buksusa koji raste dosta sporije, ali... Da vam kažem, što se tiče ligustrama, to su dovoljno 2-3 godine da imate baš jednu sasvim pristup. Međutim, danas, kao što ste primetili, često ljudi sade tuje, sade neko veliko drveće, tako o iviče, što je 2-2,5 metra
visoko i tako dalje, na metar otprilike rastojanja i dubiljka od biljke. I ne samo što vas ta živa ograda štiti tu neku privatnost, ona vas štiti od vetra, štiti vas od prašine, od tih aerozagađenja koje također mogu da uđu u vaš, da kažem, posjed. Interesantno je, John Locke je rekao, parafraziram, najveću zamerku čovečanstvo treba da ima prema čoveku koji se prvi ogradio. Tako da ja vas molim ovog puta da žive ograde ne budu vaše ograde jedne od drugih. Družite se i tako dalje. One neka imaju sasvim ovu lepšu drugu primjenu. Na kraju o njima želim da kažem i ovo. Danas u pejzažnoj arhitekturi se mešaju, tu se stavljaju crvene biljke, stavljaju se mešaju se razne vrste, raznih boja, vonimosi i tako dalje, što zavisi od maštovitosti pejzažnog arhitekta. Znači, ovo je nešto što sam ispričala klasično, ali mnogo toga može da izgleda izuzetno, izuzetno lepo u raznim kombinacijama. Jedna lepa kombinacija je baš sada na našim malim ekranima. Šta je ovo? Ja sam rekla ruže, vi ste rekli ne, crna begonija. Ne. Ovo je treća begonija koju ja donosim, zato što begonija je jedna vrsta koja je zaista široko rasprostranjena. Ima ih 900. Znači, zaista puno različitih vrsta i ne bih se žao nikakav isto, jer sam dosta podošla na živu ogradu i priču praktično, ali što hoću da vam kažem? Da postoji i sobna begonija. Znate, mi kad kažemo begonija, ukusimo nešto što je napolju. Napolju, na terasi, tako da je. Ono do duše može da bude malo leti kad je ono toplo, znate, već prijatno, ali u nekoj hladovini, jer begonija ne vole baš direktnu svetlost. A ova begonija je lakša jer morate da primjeti da izgleda izvanredno lepo. I toliko, a ono što ću da vam sada kažem, će mnogo olakšati njenu negu. Ona vrlo, vrlo posjeća po nezi na afričku ljubičicu. Ja mislim da skoro da nema kuće koja nema afričku ljubičicu, što je najomiljeniji sobni cvet. I znači, šta radimo sa begonijom? Stavljamo je u onaj deo prostora u kući gde ima svetlost, znači mora imati svetlosti, ne one direktne, nego difuzne, ali sa druge strane da je ipak malo sklonjena, pogotovo sklonjena od izvora toplote. To znamo da, jer će u slučaju da je pored toplote opadati cvet i neće, u krajnjoj liniji neće ni procvetati. Ni zimi kad je hladno, ne uz radijator? Ne, nikako. Znači, njoj ništa to neće da smete da je par metara odatle. S druge strane, zalive se retko. Znači, kad kažem retko, to onda kažem na 4-5 dana je zalijete, ne više to. Isto radimo i sa afričkom i tad se dobro zalije. Znači, to su takve biljke. One se retko zalivaju, ali tom prilikom dobro. Ona se ne orošava, znači ne pravimo, ne prskamo, zato što će ovi njeni mesati listi u tom slučaju da dobiju vrlo ružne pege, to također se odnosi na cvet, znači tu orošavanje zaboravljamo. I ne znam šta bih još imala tu da kažem značajno, sem da su cvetno-dekorativne biljke koje cvetaju baš u ovo doba godine, možda najomiljenije biljke. Znate, njih je malo, svi su sada skoncentrisani na cvet, cveta nema, cvetova više nema na napolju. Dakle, kad uđemo i kad vidimo da u našem stanu cveta ovakva jedna biljčica, one su, mislim, najviše voljene biljke, po mom mišljenju. Divno, mnogo hvala što ste uneli malo ljubavi u naš studij. Ovo je bila Dragana Tucević-Baranac. Koliko je lepa slika kojom se za danas pozdravljamo. Predivan je cvet, zaista. Gledamo gradske vesti vrlo brzo, a pre toga proveravamo kako izgledaju ulice.